Nije tema Boško Obradović i 20 bitangi na stepenicu Skupštine. Tema smo mi, tema je parlament. Jer ako nemate samopoštovanje, ako ovde ne postoji elementarna pristojnost među nama, osjećaj za nešto što je dignitet, lično dostojanstvo, onda mi zapravo na takav način žigošemo čitavu zemlju i osuđujemo je na tu agoniju. Onda je normalno i ući testerama na jednu televiziju i vređati novinare druge televizije i dolaziti nekome pod prozor sa bakljom i sutra na krov sa bakljom. I onda mi koju živimo da bi ova zemlja bila bolja, zapravo postajemo uzrok svega što je u njoj loše i pogrešno. Baš me briga za Boška Obradovića bez mozga. Njemu ništa drugo više i ne preostaje da radi. I ne može on mene da vređa. Najveća uvreda koju sam ja danas bio izložen bila je ona koju sam ja sam sebi dozvolio i sebe ponizio. Ne pada mi na pamet da ulazim na sporedne ulaze u Skupštinu. Ali kakvu poruku sam poslao tako što sam dozvolio nekome da mi vređa porodicu, da me naziva izdajnikom uz moj nonšalantni komentar bravo kretenu.